Mi razmatramo kako možemo da sarađujemo sa SKGO upravo da bismo jačali ovu saradnju. Kada se radi o upravi na lokalnom nivou, tu je njihova ključna uloga kada se radi o evropskim fondovima i tu između ostalog leži i vrednost vašeg rada. Vi sprovodite mnoge od propisa Evropske unije na lokalnom nivou, javne nabavke, interne kontrole, konkurencije, državna pomoć, komunalne usluge, ruralni razvoj, zapošljavanje, energetska efikasnost, upravljanje otpadnim vodama i tako dalje. I to je važno kada se radi o odgovornosti lokalnih zajednica. I takođe bih čestitao na usvajanju ove obuhvatne reforme, usvajanju obuhvatnog programa reforme. To su važni koraci koji su primećeni i u izveštaju našem o napretku Srbije, objavljenom oktobra 2022. godine, gde smo govorili o svim ovim važnim temama. Izveštaj je takođe procenio izveštaj Srbije u ključnim područjima, kao što je vladavina prava, ljudska prava, životna sredina, borba protiv korupcije i ekonomski rast. Dozvolite mi da naglasim da lokalne uprave zaista imaju ključnu ulogu u svemu ovome. Mi vidimo opštinu kao generatora napretka za celo društvo i upravo na lokalnom nivou se građani mogu aktivno učestvovati u upravi i na taj način uticati na poboljšanje investicione klime. Tako da odgovarajuće funkcionisanje sistema javne uprave, državne uprave, otvoreno budžetiranje i transparentnost u vezi sa trošenjem poreskih sredstava, poreskih obveznika, upravo se odvija na lokalnom nivou i poboljšava lokalno okruženje. Mi u EU radimo konkretno na projektima sa mnogima među vama. Ja bih samo pomenuo nekoliko programa. Jedan je Europlus i to je program koji već praktično 10 godina je u toku. Radimo sa 99 lokalnih samouprava širom zemlje. Onda imamo prekograničnu saradnju koja omogućava opštinama da rade sa susednim i susednih zemalja svojim partnerima i znam da mnoge opštine aktivno učestvuju u ovom programu.